Hej ljudi, danas počinjemo video nešto malo drugačije, odmah prelazimo na stvar. Za vikend smo rešili u kuhinji da probijemo rupu za aspirator i da zamenimo ove ploče na plafonu i stavimo lajsne. I rešili smo da, teška srca, ovu pećku izmestimo iz trpezarije zato što nam smeta, prosto ima malo prostora, želeli smo da kupimo veći sto, pa smo rešili da ga prebacimo ovde u hodnik, tamo će i preraspodela toplote biti bolja između trpezarije, hodnika i dnevne sobe. U trpezariji je bilo jako vruće, ali je ta toplota jako slabo odlazila u dnevnu sobu i onda smo u dnevnu sobu morali da dogrevamo sa radijatorom, što apsolutno nema smisla. Tako da smo rešili da ga stavimo tu negdje na sredinu i pravo da vam kažem, evo sad je prošlo već nekih 24 do 48 sati od kako smo to uradili i primeti se znatna razlika. Svugde je lepo, fino, prijatno, nigdje nije hladno. Malo je u trpezariji hladnije za razliku od dnevne sobe, ali bitnije da nam je da u hodniku i u dnevnoj sobi bude toplo. Pa i ako bude pretoplo, otvorimo vrata od stepeništa da se malo vazduh pomeša i onda bude ok, zato što su tu deca najčešće, u trpezariji nisu toliko, pa za mene sve jedno, svakako dok kuvam, nešto pečem, u rerni zagreje se i kuhinja i trpezarija, nije nepodnošljivo hladno, onako malo svežije, ali bitno da je u dnevnoj sobi toplo gde se oni igraju i gde je Matija na podu. Evo sad vidite taj proces mog sklanjanja, presipanja i šupljeg u prazno, prosto da oslobodim kuhinju za radove, mada svakako ću morati detaljno da očistim kada sve završe sa bušenjem. Bilo je tu dosta bušenja i u hodniku, morali smo struju neku da sprovedemo u dnevnu sobu, to ćete vidjeti isto u jednom momentu. Falila mi je utičnica za jelku, to jest imala sam dve utičnice koje su bile direktno iza kamina, a kamin mora da stoji tu gde stoji, prosto. I onda smo rešili da napravimo još jednu utičnicu vamo bliže ćošku gde bih mogla da utaknem lampice za jelku. A svakako tu može da stoji posle kad sklonimo jelku neka lampa. Nešto ću smisliti pa će se ta utičnica iskoristiti. A onaj tanjirić koji sam vam pokazala sam kupila za neki 190 dinara kod Kineza i zamislite, bilo je dva komada i kineskinja dok mi je na kasi kucala, ispadne je jedan i slami i onda mi je bilo žao. Mislim, kaže ona kao za 100 dinara će da mi proda, ako ga uzmem, pa neću da ga uzmem kad je slomljen, da mi je dala za džabe pa još i da uzmem, ali ovako 100 dinara da platim skroz slomljen tanjir nije mi padalo na pamet. Tako da sam uzela samo taj jedan koji je bio dobar, jako mi je sladak. I žao mi je, nisam ni kod jednije Kineza našla identičan. Baš mi je bilo krivo. Tako evo, prosto ne mogu da verujem dok gledam ovo i dok snimam vama ovo, koliko stvari ja u stvari imam na ovim policama. To se tako nakupi, samo ređe, zato što znala sam da ću u jednom momentu, uskoro sada, pred praznike, uzeti i srediti ove police i promeniti dekor prosto na njima, da ću staviti nešto novogodišnje. I onda sam tako, kako je šta prošlo, tu je završilo na policama, kao razvrstat ću jedan dan, razvrstat ću drugi dan i tako je sve u krug i onda samo se gura i kao i na ovu policu ovde u trpezariji, zato što nikako da kupimo tu vitrinu, ali ta vitrina će se uskoro desiti, to će biti poseban video, u njemu ću sklapati tu vitrinu i sređivati i puniti je. Vidjet ćemo sa čim. Rekla sam da ću se kontrolisati sa tim šta ću da stavljam u tu vitrinu, zato što će ona pola biti zatvorena, pola će biti otvorena i to gde je otvorena želim da lijepo sve poređam i sredim, a ovdje gde se ne vidi tu ću da potrebam stvari koje su mi tako ono. Imam gomilu nekih modli, salveta, svega nečega što bi čovjek pomislio u tolikoj kući i podrumu da imate gde da stavite, ali nekako meni sve uvek treba. I uvek se setim tako neke gluposti i onda uzmem 3 sata tražim po podrumu gde sam stavila u koju kutiju i onda volim da mi takve stvari budu pri ruci. Sad ovde naravno uzimam, sklanjam prljave sudove koje su ostale od doručka i vadila sam čiste sudove, prosto da nemam posle toliko posla oko tog nekog tekućeg sklanjanja.
lakše mi je da rasklonim, pa ajde onda samo taj neki nered koji ostane od bušenja da se to sredi. I eventualno ako nešto još budemo prljali od jela i od pića da odmah ubacujem u mašinu, bit će mi lakše da sve to kasnije sredim. Mija i Noa su svakako bile za vikend kod babe i dede, a Matiju smo na smenu čuvali Bojan i ja, i ovdje dok sam ja, on je sa Bojanom ili je spavao, sad se već više i ne sjećam. I ovdje je Matija sad budan i naravno pravi haos po sobi, koristi to što nikog nije bilo, ni Mije ni Noe, i onda uzima njihove igračke koje su tu tako ostale po podu. A ja sam kupila neke dve jelkice u Pepku za 450 dinara, koje su ličale na sve, samo ne na jelke, nego više na paprati, jer su im grane bile sve iste, i onda sam ja rešila da poskidam sve te grančice sa te velike jedne grane i da uzmem i da ih preraspodelim i da posečem te grane koje sam smatrala da treba. I onda sam uzela lepkom i lepila ove odsečene delove. A pitali ste kako Matija i Jelka? Pa, voli da ode kod nje, onako malo da čupne, pogleda, traži, gleda šta tamo ima, šta to svetli. Zato sam upalila lampica ovih dana da bi da bi se on navikavao da je to tu. I ovaj crni deo ovdje sa ova dva tabureja, to sam odvojila od ugaone. Prosto ne koristimo taj deo, a samo zauzima prostora na podu. I onda sam odvojila to, to ćemo da sklonimo. A on tako, eto. Zanimljivo mu je jako telefon kad je na ovom stalku na kojem ga držim kada snimam. I onda on voli tako da dođe i da se gleda. Sad je već počeo i da sedi lepo i njemu ništa problem. Malo smo pevali pesmice, malo smo igrali, malo smo se zanimali. Malo ja tako radim, malo se bavim sa njim, malo se on sam igra, malo se zajedno igramo. I tako u krug. Red spavanja, red jela, red igre, red plakanja. Sad je već počeo svuda da se zavlači, svašta mu je zanimljivo. Može čak da dohvati malo i ovaj mali stolić ponekad i tako, zna da bude poprilično nezgodno. Primijetila sam da ga jako loptice interesuju, tako da moram da mu uzmem neke loptice, onako one sa izbočinama raznim i tako to da mu bude onako zgodno da drži u rukici, a da onako kao senzorne one loptice. I sad ga je tata odneo malo da se igraju, pa se malo mi igramo. A šta ću? On voli ovu jako pesmicu, ovu Babaroga, i onda ja njemu to često pustim. On u principu ne gleda televizor, ali jako voli ove te pesmice i baš primetim da na par pesmica onako baš zastane. Kada se igra, i evo konačno se izmorio i Luna koja ga čuva. Ja naravno se zanimam sa svojim nekim stvarima, uzela sam da isprobam da pravim neke pahuljice koje sam vidjela na internetu dok gledam mamu Bubu. Obožavam da gledam taj kanal, znači svašta novo naučim na njemu vezano za hranu. Ovdje smo vidjeli u prethodnom klipu kako smo ištemali taj zid i tu smo stavili nove utičnice, odnosno utičnicu smo staru pomerili kako bi peć mogla da dođe tu gdje je bila utičnica, pošto to nije bilo bezbedno. I peć smo već prebacili. I ovo Matija koji traži smoki. Naravno Luna i Kali koji čekaju uvijek ispod stolice da mu padne, jer nikad ne pojede cijela smok i uvijek mu na kraju ispadne. Evo vidite gdje smo progurali kabel da bi imala još tu jednu utičnicu. I evo ga, konačni haos, ali rupa je tu, tako da će sad aspirator da radi. Međutim, mi ne bi bili mi da smo imali dovoljno lepka i ovih podloga za plafon. Tako da sve završeno ćete vidjeti u nekom od idućih videa, zato što je ostalo još da se sve polepi. Crijevo to koje je za aspirator trebalo da mi je bilo prekratko, pošto mi smo ga kroz zid, pa smo ga kroz kupatilo i tako svašta nešto. Trebalo nam je duže crijevo. Tako da to ćete završeno vidjeti u nekom od idućih videa. A ja se sada bacam
na spremanje i čišćenje, pošto smo neplanirano skidali ovaj element koji je bio tamo u ćošku i Bojan je povadio samo ove šoljice i čaše iz tog elementa da se ne bi razbile kada, ih je spušta, kada ga je spuštao i onda su bušili, a ja to nisam videla jer sam bila u sobi s Matijom i to je sve bilo tu tako prljavo i prašnjavo, tako da sam ja na kraju morala sve to da stavim u mašinu i da operem. Tamo sam imala priliku da tu malo preraspodelim neke stvari po kuhinji, da očistim aparat, međutim tu mi je bilo i ugašen telefon, ali nisam videla da ne snima. Gde sam prala aparat, sređivala ga, oprala sam i pločice i šporet i svašta nešto, ali to se, nažalost, ništa nije snimilo. Sad vagam onako otprilike stvari koje koristim, spustit ću ovde niže, stvari koje ne koristim idu skroz gore, uglavnom ove koje ne koristim imam mnogo više, ali onda ima stvari koje koristim jednom od 100 godina, pa nek mi bude i niže i tako, to ne znam. Što bih rekli, precipam i šupljeg u prazno, ali stalno je tako i prosto ne možete. Ovaj posao kojim se ja kao bavim zahteva puno različitih stvari u različito vreme i kod mene nema kao određeno godišnje doba kada koristim nešto. Ja uglavnom sve stalno koristim. Uvek mi treba i tako neke sitnice i volim da mi sve bude pri ruci. I evo sada da počistim i trpezariju pošto su oni premestili tu peć. I da vratim sve na mesto gde je bilo. Tu gde je bila peć, privremeno sam vratila ovaj kalaks, na njemu planiram nešto da radim i to već duže, ali eto, nikako. To jest, kupila sam za njega nešto posebno još pre selidbe, ali onda se desila selidba i tako, eto, nikad nije bilo vremena, tako da i to se nadam da će uskoro biti u videu. Ova korpa je iz Pepka i kompatibilna je sa kalaksom, onda sam rešila da iznenadim decu, kažem vam, oni su bili kod babe i dede, rešila sam da ih iznenadim sa ovim novogodišnjim poslasticama jer smo gledali na telefonu novogodišnje neke poslastice i onda su oni bili kao, ja mama, ajde ti to nama da napraviš, ja sam rekla, no dobro, ali to je za praznike, za novu godinu, nećemo još je rano, tako da oni nisu znali da će ja ovo praviti i ajde rekao da ih iznenadim dok se vrate, da im napravim.
kockice i ove štapiće za sladoled, to baš morate namenski kupiti. Ja sam prethodnih godina sama pravila ove okice i malo mi je to naporno i uvek se iznerviram jer mi se ne stisne dobro taj belanac sa šećerom i onda to ne bude to. Ove godine sam rešila da poručim te okice i ove štapiće sa dva različita profila na Instagramu. Vidjet ću da li ću uspjeti ispod da vam ih tagujem, pa da možete i vi da poručite ukoliko budete želeli. I evo sad vidite kako je to malo čokoladice, zalepim ove okice, zalepim ovu crvenu bombonicu za nosić, zabodem između dva keksa ove perece koje su presečene na pola i eto ga mali irvaštić. A ovo mi je bilo jako interesantno, ovo nisam do sad pravila i htjela sam da probam. Pingvin od napolitanke ove sa višnjama, kao Schwarzwald mislim da je to napolitanka. I bila mi je jako zanimljiva, moram da vam priznam, ja jako ovo volim i jedva sam čekala, ja to uvek kažem kao i kad se igram sa zemljom, jedva sam čekala da porastem dovoljno da se igram sa slatkišima i čokoladom i svima da mi mama ne brani. Htjela sam samo da vam kažem da ukoliko do sad niste, da se pretplatite na moj kanal i da me zapratite na mom Instagram profilu. Tamo objavljujem dosta tih kratkih malih projektića. Imate dosta baš videa od prethodnih nedelja. Krenula sam sa prazničnim projektićima i tamo. Tako da obavezno me i tamo zapratite, a zapratite i ovaj kanal. Biće dosta prazničnog sadržaja do nove godine. To jest, biće dosta različitog sadržaja do nove godine koje ne bi trebalo da propustite. Tako da pritisnite i malo zvonce kako bi bili obavešteni svaki put kada postavim novi video. E sad, pošto mi je ostalo čokolade, a potrošila sam kiksiće i sve to što sam imala, onda sam rešila da u ovaj silikonski kalup koji sam kupila kod Kineza izlijem ovu čokoladu koja mi je ostala u ovim špric kesama. I moja ideja je bila, znači, da kad se oni stisnu, ja to izvučem zajedno sa ovim štapićem i oni sa tim promešaju mlijeko, međutim ovaj štapić je toliko bio tanak i slabo, ovaj pardon, onaj tanki, bio je toliko slab da je pucao već kad sam izvlačila, vidjet ćete, na dva čovečuljka je puklo, ja mislim. Tako da tu bi trebala onaj štapić za popse, ali nisam imala kući, tako da sam onda iskoristila štapiće.
Tako da se vratim na to da moja ideja je bila da znači sa ovim štapićem i čokoladom promešaju toplo mlijeko i da naprave sebi kao toplu čokoladu. Tako da to nisam stigla da usnimim, jel, zato što se tako svašta nešto izdešavalo i onda smo to obavili na brzinu. Ali eto, može da vam posluži kao ideja ako vam ikada ostane čokolade, bliže se, to jest idu slave i sve to, i ako vam od kolača ostane istopljene čokolade, slobodno ovako sipate u kalup za praline, stavite štapić za popse i imate da date deci da promešaju toplo mlijeko, onako i naprave sebi čoko mlijeko. Evo, u pozadini ste primetili ove figurice od gipsa, za njih imate isto video na Instagramu kako sam ih napravila, njih sam bavila prošle nedelje, jako su slatki i vrlo jednostavno za napraviti. A još jedno iznenađenje sam im spremila kada dođu od babe i dede. Rešila sam da ova svetla koja nam inače stoje, stajala su na terasi, da ih prebacim ovde, da probam da vidim kako će izgledati, da li će im se dopasti ovde na zavesi, pa da kupim one duže. Međutim, od tih dužih imaju od 2 metra i od 3,5 metra, što bi mi bilo jako dugačko. Pa sam rešila da pogledam prvo kako će ovako da izgleda i da smislim kako ću uopšte da ih zakačim na ovu garnišnu. Pa onda da poručim, tako da kada poručim i kada obesim te koje budem kupila, javit ću vam utiske na Instagramu. Tako sam ja lijepo tu visila i to sam sve besila i slagala i onda je došao Bojan i ugasio mi je svetlo. U fazonu kao da vidimo kako izgleda kad se ugasi svetlo i kao nema veze što ja stojim na kreveti, mogu da padem, nema veze, mrak. Jedva čekam da poručim dugačke ove lampice, jako mi se dopada kako izgleda, pa da bude pravi praznični ugođaj. Ja vas pozdravljam, ovo je bilo sve za ovaj video, vidimo se idući ponedeljak.